U novoj epizodi emisije Život kao takav, licem u lice suočit će se Goca Tržan, Iva Štrljić i Vladimir Đukanović. Ja volim da idem uvek težim putem zato što teži put u mom slučaju je uvek značio dugotrajnije. Ja dugo trajem zato što sam išla težim putem, nisam tražila prečice. Šta je instinkt osobe koja nije edukovana? Nije da se obrazuje, nego da etiketira. I onda ispadneš ultra glup. I šta je tužno, ispadneš generacijski glup. Jer samopouzdanje je u izgradnji sopstvene ličnosti. I često je puno više u tome nego u načinu kako neke svoje rečenice interpretiram. Emocije ne treba da isključuješ. Emocije ti često daju vrlo dobar putokaz i dobar znak da li je nešto pogrešno ili nije. Često žene racio prevari. Sve što se dešava oko nas prođe kroz neki filter unutar naše duše. Mi ne možemo drugačije da funkcionišemo. Mi ne možemo čestito da se bavimo našim poslom ako to nemamo. Toksični ljudi će ti popiti sve. Yes. Popit će ti energiju, uzet će ti kapital, uništit će ti život. Toksičnog čoveka, taman bio tvoj rođeni brat. Otac, majka, vidi, dok je sveta i veka, pamet, intelekt, obrazovanje, lepo vaspitanje, dobrota će biti na ceni. Nedelja, 22:30. Emisija Život kao takav u izdanju Mirdan Produkcije samo na Informer televiziji.